Veliki pozdrav svim gledalcima Zvezda TV-a, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zvezdaški pretres. Sa velikim zadovoljstvom ćemo porazgovarati o onome što je za nama, a naravno isto tako ćemo i najaviti nove izazove koje su pred crveno-belim momcima. Pre svega, Miljane, želim ti dobrodošlicu i možda najbolje za početak da se osvrnemo na izuzetnu ubedljivu pobedu. Usledila je i još jedna efikasna partija. Fudbaleri Crvene zvezde 3 gola postigli su u Subotici, upisali nova 3 boda i na najbolji mogući način najavili narednu nedelju. Sledi meč sa Šerifom i tu će deca moći da nađu svoje mesto na tribini. Pobrinuo se klub za to, a čini se da se već sada dosta razmišlja o play-offu za Ligu šampiona s obzirom na to da je obavljen žreb. Spomenuo si ulaznice, bit će neizvesno za sve one koji budu očekivali da ih dobiju pred sam početak meča. Oni koji imaju sezonske karte o tome ne moraju da brinu, peto nekoliko reči za sve one koji ih još uvijek nisu obezbedili. Ja ću se priključiti naravno o tvom pozivu. Hvala ti najlepše na odgovorima. Mi vas očekujemo naravno i narednog ponedeljka u emisiji Zvezdaški pretres sa novim aktuelnostima. Veliki pozdrav svim gledalcima Zvezda TV-a. Dobrodošli u novo, nešto drugačije izdanje emisije Zvezdaški pretres. Javljamo vam se iz Tiraspolja sa stadiona Šerifa, gde u toku treninga prvotimaca Crvene zvezde mi smo ugrbili koji trenutak da odgovorimo na sva ona pitanja koja su zanimljiva našim navijačima. Miljane, pre svega želim i tebi dobrodošlicu, iako smo ovde oboje gosti. Možemo li prvo par reči upravo ovom stadionu gde se nalazimo u utakmici koja nas sutra očekuje? Zdravo, Tanja, hvala ti. Pobjeda fudbalera Crvene zvezde nad ekipom Napretka, gde, kako je trener Dejan Stanković istakao, jeste Zvezda pokazala da može podjednako da računa na svakog igrača. Upravo tako. Taj roster je došao do izražaja. Zvezdina snaga. Ponovo smo napadali, gradili svih igrača koji imamo na raspolaganju. Spominjemo utakmice na Marakani, veliki broj navijača je ono što nas sve raduje, a dosta se govori i o navijačima na društvenim mrežama, pa eto, bit će zanimljivo i to je osvrt na tu temu. Upravo tako. Severna tribina i mali apel našim navijačima koji naravno puno toga komentarišu kroz društvene mreže, da imaju to i to u vidu i da to dolazi do igrača, da nema razloga za tim jer ovi momci su se milion puta dokazali i pokazali i žele da nastave to da rade i dalje, naravno na čelu sa trenerom Stankovićem. Ja verujem da će tako biti i ove sezone. Neće Crvena zvezda ovog vikenda igrati na Marakani, ali to nije razlog da naši navijači ne posete naš najveći stadion. Nova akcija Crveno-bela krv održat će se u petak i subotu. Upravo tako. Nastavljamo akciju doniranja. Rekordi su u toj akciji nešto što se praktično već podrazumeva i ne dovodi u pitanje. Imamo zaista humane navijače i ne samo naše navijače. Mnogi ljudi su već tu akciju prihvatili kao redovno davanje krvi, navikli su se na to i samo čekaju obaveštenje. Mi smo to već objavili na našem web sajtu, ispratit ćemo to naravno i na društvenim mrežama. I eto, i ovom prilikom pozivam. Mi ćemo se potruditi da za vas zabeležimo sve ono što se bude dešavalo, da vam se i na taj način zahvalimo na humanosti. Za sada vam se zahvaljamo što ste bili uz ovo izdanje emisije Zvezdački pretres. Narednog ponedeljka javljamo vam se iz Beograda. Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezda TV-a, dobrodošli u još jedno izdanje Zvezdaškog pretresa. Fudbaleri Crvene zvezde obradovali su nas u danu za nama trijumfom nad ekipom Vojvodine i to je prva tema kojom ćemo i započeti ovu emisiju. Eto, Miljane, kako je meč izgledao iz tvog ugla? Imali smo prilike da osetimo i malu nervozu sigurno kod onih koji su pratili ovaj meč. U nizu se praktično dešava da primimo autogol. Ali dobro, na sreću, ekipa je pokazala karakter, jako se vratila u drugom poluvremenu. Pokazali su tu snagu, da su s razlogom u borbi za titulu i tu gde jesu u Evropi. I rekao bih da su zaista sporne, odnosno da je moralo da bude presuđeno u korist Zvezda i upozorio da klub neće ćutati na takve stvari, na takve situacije. Prosto mora da se reaguje. Negde, opet kažem, budi sumnju da Zvezda nema jednake uslove kao i ostali, pogotovo kada je šampionska borba u pitanju. Međutim, na sreću, mi smo s ovim kvalitetom uspeli da dođemo do 3 boda i da ostanemo u trci za titulu. Nažalost, to je eskaliralo na način na koji mi nismo želeli.
imali smo puno tenzije na kraju utakmice. I iz onoga što znam iz razgovora sa njim, da to neće ostaviti kako dublje posledice fizičke, tako i kada je on u pitanju. Siguran sam da ovaj tim ima snage, videli ste u ostalom, do tog crvenog kartona mi smo bili apsolutno bolji tim na terenu. I posle toga Mitjelland nije uspeo da napravi, da kastaje žal zašto Mladinci nisu pobedili, jer je jedanaesterac koji je dosuđen za Empoli, i da se ne lažemo, Empoli važio za favorita i u ovom duelu. Zvezda je bila apsolutno bolja i taktički, i igrački, i odnosom prema igri, i zaslužila to vođstvo. Desio se taj penal koji je onako, u tom smislu, veliki gest naših fudbalera. Klub je ponosan na tu činjenicu. Nažalost, pošto je počela reprezentativna pauza, nije mogao niko od njih da dođe, a mi nismo želeli opet da se čeka sa predajom posteljine, jer im je neophodno, pa smo to uradili danas. Međutim, opet, nisam ja taj, onda to već, da kažem... Za nama je jedna evropska utakmica i jedan od retkih poraza fudbalera Crvene zvezde, pogotovo na domaćem terenu. Reč je o sjajnom čoveku koga igrači izuzetno vole i koji se u klubu osjeća, i da se okrenemo novim borbama u Evropi. Dobar utisak ostavili su mladi fudbaleri, Omladinci Crvene zvezde. Remizirali su s Empolijem u Omladinskoj ligi šampiona, ali ipak i tu postoji, eto, neka senka koja je bačena na utakmicu. Da, on će dati sve od sebe da tako bude. I za sam kraj, kako to obično i biva, malo ćemo da pohvalimo naš klub. Fudbaleri Crvene zvezde prikupili su novac i na taj način pomogli odeljenju dečje onkologije. Ti ćeš nam reći malo bliže o čemu se to radi. Upravo tako. Pridružit ću se naravno svojim čestitkama našim prvotimcima. Vama ću da se zahvalim što ste sa nama bili ovog ponedeljka, a pozvaću vas naravno da do narednog zvezdičkog pretresa ostanete u Zvezda TV. Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezda TV, a dobrodošli u novo izdanje emisije Zvezdički pretres. Imamo prilike da se pohvalimo s jajnim startom sezone, pa ćemo... Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezda TV, a dobrodošli u novo izdanje emisije Zvezdički pretres. Imamo prilike da se pohvalimo s jajnim startom sezone, pa ćemo tako upravo početi priču od ubedljivog triumfa od 4:0 na utakmici između Crvene zvezde i Radničkog iz Niša. Iskreno, kako već pravilnije akcentovati, donose Zvezdi puno u brzini, u tranziciji, u lepršavosti, u lepoti igre. Onoga igrači, praktično tri debitanta, smo imali na toj utakmici, Mustafa Leković i Lučić. Posle prvog kola, verujem da će tako i biti i u narednim utakmicama, odnosno već narednog vikenda. Ono što je svakako obeležilo utakmicu i pre njenog početka jeste činjenica da je Aleksandar Kataj dobio dres sa brojem 150 i još važnije je nagradu Bora Kostić, koja se dodeljuje najboljem strelcu u prethodnoj sezoni. I možda najvažnije skandal. Mladi igrači, trojice debitanata, i na taj način se pokazalo da sve ono što je rađeno na pripremama i o čemu se tada pričalo nije bilo uzalud. Upravo ta. Navijači Crvene zvezde mogu i dalje da obezbede sezonske ulaznice i da tako na jedno mesto dobiju kartu za sve one mečeve koje igramo u domaćem šampionatu do kraja sezone, bogami i za neke evropske utakmice. Igranje, hteo sam da kažem, pune Marakane, ali velikog broja gledalaca na Marakani, kao još mnogo toga dobrog u ovoj i narednim sezonama. Svakako su utakmice obeležili i... Imamo puno mladih igrača, toliko da, mogu slobodno kažem, pola lige se otima. Možemo da očekujemo još i više, još i bolju posetu u subotu u 20 časova. Tu napredujemo, odnosno i tu smo krenuli kao i u prvom kolu vrlo dobro. Ovaj klub posebno ceni i posebno nagrađuje. Oni će svakako imati popuste na ulaznice kada je u pitanju i prošle sezone. Mi nastavljamo kampanju za sezonce. Pripremili smo, evo, ekstremno prosto naći ćemo način da žrebamo i da ono ko bude najsrećniji nagradimo, da pođe sa Zvezdom i na gostovanje, eto, da bude sezonac i u Evropi. U tom slučaju naši gledalci znaju da treba da se već upute ka servisu za članstvo ukoliko nisu obezbede svoju sezonsku ulaznicu. Mi vas čekamo na tribinama i naravno narednog ponedeljka u novom izdanju emisije Zvezdaški pretres.